Četiri nova takmičara. Kao što dobro znamo, oni se među sobom skoro i ne poznaju. Ali ne mora to ništa da znači ako budu igrali na znanje i timski, bit će u prilici da stignu i do nagrade. E sad, na putu od njihovog uspeha vreba ih samo jedna osoba, a to je tragač. Potera može da počne. Dobro večer, dobrodošli u ovaj kviz Potera, gde se na samom početku uvek pitamo da li je ovaj tim kadar da izbegne nekog od naših opasnih tragača. Iskreno se nadamo da oni to mogu. Treba da se malo bolje upoznamo na samom početku. Aleksandar Petrović, 50 godina, službenik iz Beograda. Nikačević Milan iz Ćuprije, 50 godina, diplomirani mašinski inženjer, nezaposlen. Andrijana Smiljković, 27 godina, nastavnik engleskog, Obrenovac. Miodrag Brzaković, 21 godina, iz Aleksinca, student. To je naša večerašnja ekipa. Jedan po jedan takmičar odigraće prvu igru i zaraditi nešto novca. U drugoj igri taj novac treba da prebaca ili prevuku preko ove table i ovih polja do zajedničke kase. U toj drugoj igri čeka i tragač i odgovara zajedno sa njima na ista pitanja. Takmičar koga stigne tragač gubi zarađeni novac i ne igra više. Takmičar koji izbegne tragača igra i finalnu poteru, a u finalnoj poteri sve što zarade dele među sobom. Prvi će izaći sada Aleksandar. Aleksandre, dajte malo da proširimo informacije o vama, nešto iz biografije. Dakle, gde radite? Šta radite? Radim na Fakultetu političkih nauka u studentskoj službi sa studentima. To su one administrativne stvari, je li tako, uglavnom? Da, tako je. Šta radite još? Sviram klavir. O, lepo. Posećam koncerte, slušam muziku. Dobro, Aleksandre, možemo da igramo sada polako i prvu igru, 60 sekundi, brzih pitanja. Vreme za Aleksandra, neka krene sada. Za koju fudbalsku reprezentaciju je nastupao Andrea Pirlo? Dalje. Italija. Himna koje je bivše Republike SFRJ se zove Zdravljica? Slovenija. Tačno. Koja nauka je i u bukvalnom prevodu sa grčkog nauka o duši? Psihologija. Tačno. Pored romana na Drini Ćuprija, Ivo Andrić ima i pripovetku o mostu na kojoj reci? Žepi. Tačno. Iz koje zemlje je glumac Jean-Louis Trintignant? Francuska. Tačno. Koji danski filozof se smatra ocem egzistencijalizma? Søren Kierkegaard. Tačno. Koji partizanski borac je tokom Drugog svetskog rata proglašen za prvog narodnog heroja Jugoslavije? Dalje. Petar Leković. A ako je kralj veličanstvo, kojom rečju se oslovljava princ? Visočanstvo. Tačno. Koliko dela je napisao Sokrat? Nijedna. Tačno. Koja je prva afrička država u kojoj je održano svetsko prvenstvo u fudbalu? Dalje. Južna Afrika. Ime nekadašnje izdavačke kuće Nolit je skraćenica za koji puni naziv? Nova literatura. Tačno. Lepo ste vi to odgovarali i dali 8 tačnih odgovora i zaradili 80.000 dinara i sve zajedno mislim da ste sada zadovoljni. Vidjet ćemo kako ćemo proći. Najvažniji deo ovoga kviza može da bude ovaj drugi, gde nas čeka tragač. Aleksandre, tri tragača imamo. Da vidimo koji od njih će imati čast da večeras izađe ispred naših takmičara. Pa se zajedno pitamo da li će to biti možda. Gospodin Milorad Milinković, mister veliki. Kada on igra šah, protivniku osim pešadije, lovaca i topova treba i avijacija. Ili Milica Jokanović, princeza od znanja. Kada ona igra šah, svaka figura je dama. Ili Žarko Stevanović, svetski šampion znanja, igra šah samo na računaru, jer voli da pogleda film dok računar razmišlja o sledećem potezu. To su naši tragači, Aleksandre, a vi se sada prvo i u vaše ime, a i u ime tima izjasnite koga biste vi volili večeras. Pa, na primjer, volio bih da to bude Žarko, pošto i ja volim i film i šah. Tako da... Svi oni igraju šah, kao što vidite. Sve vele majstori. Hajde da vidimo da li će biti Žarko. Ja sam internacionalni. Je li tako? Šalim se. Večeras tragač je... Dobro večer, Aleksandre. Dobro večer. Pa, i ja volim film isto. A šah? I šah. Ovi naši tragači su stalno u formi, ali s vremena vreme nađemo im slabu tačku. Ajde prvo da zapodenemo ovde, tako da kažem, kavgu, pa da vidimo dakle ćemo krenuti sa ovih vaših 80.000 dinara. Možemo jednu stepenicu dalje od njega i on neće mnogo ponuditi, to je stala praksa. Neću, 8.000. 8.000.
A ovo za ovo gore može biti malo zapleta ako prihvatimo gornju svotu koja će biti Aleksandre, koliko biste vi na primjer? Slobodno. Na ovo, šta mislite? Hrabro. 250. A nemojte, tako malo. To je malo. Duplo više, pola miliona. 500.000 dinara. Dobro, Aleksandre, znate kako to ide kod nas. Sad se okrenete i malo časkate sa timom, a oni vas savjetuju. Molim da budu konkretni. Milane, šta vi kažete? Šta treba da radi Aleksandar? Ja Aleksandru preporučujem srednju sumu od 80.000, ali ako on osjeća da može više, neka ide na veću. Andrijana, ajte sad vi nešto još konkretnije. Ja preporučujem srednju sumu, to je moj sigurnije možda. Miodrag, student, kaže šta? Ja preporučujem Aleksandru da dobro razmisli i da na kraju odabere veću sumu. Da dobro razmisli, a na kraju da odabere veću sumu? Da. Aleksandre, krenite dobro da razmišljate. Ja sam već ranije odlučio da ću zadržati sumu koju osvojim, tako da ostaću na srednjoj sumi da bi igra duže trajala. Hajde, dobro. Krenuli ste da razmišljate, mislio sam da ćete uzeti ovu od 500.000. Ali igra će duže trajati ako uzmete 500.000, pošto imate više pitanja da dole. Je li tako? I to je logično, da. Ali već je pala odluka, ali tako 80.000 dinara ostaje na ovom stolu. Tako je. E, dobro, Potera onda može da počne. E, samo što nisu krenula pitanja, sada je važno da slučajno ne potrčite za onim odgovorom koji vam se čini u tom trenutku to, a ono ispade posle da smo trebali malo da razmislimo. Znači, samo staloženo i polako. Emocije isključite. Idemo na prvo pitanje. Želim vam puno sreće, Aleksandre. Hvala. Kako se zove knjiga koja počinje rečenicom svako dete odraste osim jednog? Winnie Pooh, knjiga o džungli, Peter Pan. Dobro, kakve ste sreće bili kod ovog prvog pitanja, kažite mi? Ja pretpostavljam da je tačan odgovor koji sam dao. Znači, imali ste sreće sa prvim pitanjem, to sam mislio. Pa čini mi se da. Ajde da pogledamo odgovor. Tako je. Da. Dajte malo sigurnosti. Da, Peter Pan nije nikada odrastao, to je. Odgovor tragača? To ne se radi. Eto, Peter Pan. Sve ste objasnili. Nikada nije odrastao. E, pa lepo smo krenuli. Odmah da nastavimo dalje. Kako glasi bukvalan prevod imena havajskog tradicionalnog instrumenta ukulele? Skačuća buva, mala gitara ili sekirica? Kako ste prošli sada kod drugog pitanja? Mislim, vidjet ćemo posle koji je tačan odgovor, nego šta vi mislite? Ovde zaista nisam siguran. Jeste mislili da idete i na ovaj odgovor B? Da. Mala gitara? Da, razmišljao sam. Tačan odgovor je? Pa dobro vam ide, Aleksandre, danas. Dobro vam ide, kažem. Odgovor tragača? Eto. Da. Pa, mislim, nekako mi je bilo najlogičnije da je nešto najčudnije. Ja sam mislio da će kaže da je svirao instrument, a ne sad po logici. Nisam. Dobro, tri tačna odgovora još, ili tako, Aleksandre? Idemo na pitanje. Rat je otac svih stvari. Čuvena je izreka kog velikog mislioca? Sokrata, Platona ili Heraklita? Je li vam ovo poznato? Da, to znam. Aj, pa lepo. Dajte da ima odmah. Tačan odgovor je? Bravo, Aleksandro. Fino napredujemo. Odgovor tragača je? Heraklita. Evo nas sada na dva koraka do izlaza sa ove table, sa 80.000 dinara. Vidimo kako izgleda sljedeće pitanje. Kutani i Mari Kakiemon su najpoznatije japanske vrste porcelana, samurajskih mačeva ili ukrasnih lepeza. Ovde, kako se osjećate ovde u ovom trenutku sada? Rekao bih da nije odgovor pod A, ali...
Samurajski mačevi, Kutani i Mari, Kakimo. Ne znam da li su mačevi ili lepezi. Da vidimo tačan odgovor je... Porcelani. Dobro, pa promašili. Pa promašili. Odgovor tragača? Porcelani. Čista sreća. Ja sam znao da nisu samurajski mačevi, na primjer. Ali između ova dva, pa kao... Ko zna kako se zovu krasne lepeze? Pa je kao. Ništa za to. Mi moramo da znamo i ovakve stvari. U životu možda nam zatreba. Jasno. Idemo na pitanje. Mlada Boleslav je češki grad, slovačka teniserka, poljska votka. Ajmo. Ova mlada neka teniserka slovačka, ali mlada je. Još je mlada. Ne bih rekao da je teniserka, ali... Ili mlada poljska votka. Više mi zvuči kao češki naziv nego poljski, ali... Da li je tačan odgovor ovaj koji ste vi dali? Dobro je, snašli smo se ovde. Odgovor tragača je... Češki grad. E pa lepo. Ima fudbalski klub, ja sam tako znao. Ima fudbalski klub Mlada Boleslav, pa mi nešto, nisam verovao da povotki bi mogli da daju. Ovo naša svota od 80.000 dinara već je na posljednjoj stepenici. Dosta brzo mi igramo ovu igru. Pa odmah da sačekamo sljedeće pitanje. Ako okrenemo broj 867-5309, ko će nam se javiti? Jenny, Leila ili Rozana? Rozana je bila jedna pesma i zvala se Rozana. Engleska. Pa je bila i pesma Leila. Erika Claptona. Tako je. A bila i Jenny. A vi ste rekli Rozana. Rozen. Vidimo šta je tačan odgovor. Tačan odgovor je Jenny. Da li je shvatio ovo pitanje i da li je uspeo se snađe naš tragač, živo me interesuje. Jeste. Da. Ja sam zato vrlo jednostavno sistemom eliminacije. Leila sigurno nije, pošto tu pesmu znam. Rozana mi se nije čilo, to je ono Rozana, to isto ne znam da neko telefon ima. A ovo nemam pojma iz koje pesme, pa ali je jedino ostalo. Dobro. Evo, tragač nam je prišao jako blizu, ali mi ćemo se nekako njega osloboditi, jer ćemo znati tačan odgovor na sljedeće pitanje. Aleksandre, dajemo sve od sebe. Pitanje dolazi. U kom sportu je borac Banja Luka bio prvak Evrope? U fudbalu, u košarci ili u rukometu? Pa sve i da nismo pratili i ne znamo ovde, može da se dođe do odgovora? Dobro, vi ste došli do rukometa. Da vidimo da li je tačno odgovor, da li ovih 80.000 dinara kreće u zajedničku kasu. Ili možda? Nema možda, nema ili. Dobro, Aleksandra, evo pružam ruku. Čini mi se da sam zaista to čuo, mada ja... Pa mora da jeste, čuli. Borac iz Banja Luke s košarkom, slabije, s fudbalom, ne? Je li tako? Da. Izvolite. Sljedeći takmičar je Milan. Milan Nikačević dolazi nam iz Ćuprije, mašinski inženjer. Tako je. Dobro. Radite negde nešto? Ne, radio sam, ali u zadnjih, posljednjih 6 godina ne radim. Imao sam povredu glave, pa lečenje i... Umeđu vremenu još neki hobi ili neka zabava, zanimacija? Pa od ovih uobičajenih sporti, tako, ali neobičajeno radiometarizam, malo zapostavljen. Nekad su radioamateri bili ti koji su prvi prenosili informacije iz kontinenta na kontinent. Da li je danas tako, s obzirom da danas imamo internet, telefon? Jeste i danas, zato što je internet osjetljiviji od radioamaterizma, pa se češće kvari, a radioamateri mogu pomoću antene bolje da dobiju neke veze. Dobro. Da li ste već imali neka iskustva? Ste dolazili u neki kviz? U Slagovici 1998. 98. pre 20 i više godina? Da. I posle toga, evo, ovo je vaše prvo učešće u nekom kviz. Da, pa drugo, da. Ajde da krenemo da igramo. Evo, vreme za Milana, neka krene sada. Koji je jedini paran prost broj? Dva. Tačno.
Reprezentaciju koje države Jugoslavije pobedila u finalu svetskog prvenstva u košarci 2002. godine? Dalje. Argentina. Po kojoj građevini je poznat deo Pize Campo de Miracoli? Krivi Tore. Tačno. Koja savezna država Sjedinjenih Američkih Država ima zapadnog suseda koji takođe nosi njeno ime? Dalje. Virginija. Koji pravac hrišćanstva je dominantan u Republici Irskoj? Dalje. Katoličanstvo. Koji horoskopski znak se nalazi u naslovu jedne od najpoznatijih pesama iz filma Kosa? Dalje. Vodolija. Kojom umetnošću se bavio Petar Palavicini? Slikarstvo. Vajarstvo. U kom gradu se dodeljuje filmska nagrada Zlatni medved? U Berlinu. Tačno, koja banja se nalazi u Aranđelovcu? Bukovička banja. Tačno, koje je četvrto slovo grčkog alfabeta? Delta. Tačno, kako se zove posljednja faza u razvoju insekata? Leptir. Nisam čuo. Leptir. I mago. A, ne. Dobro. Pogrešno. Evo nekako smo izgurali pet tačnih odgovora. 50.000 dinara. Idemo na drugu igru. Idemo da se suprotstavimo tragaču. Jelime, dobro veče. Dobro veče. Dobro. Biće to okej. 50, to je, po to je okej. Pa pet tačnih odgovora, mi to smatramo standardom. Ako pomerimo ovu svotu korak dalje od tragača, šta će nam dati, koliko? Pet. Pet, ili ako se približimo korak bliže tragaču, sigurno će da... Da, ne može pola miliona baš, ali može 300.000. 300.000 i to je za razmatranje. Milane, evo malo... Pričajte ili konsultujte se Aleksandre, Adrijana, Miodraže, krenite redom. Ja sam dobio dobar savet da uzmem srednju sumu i pokazalo se da je to bila ispravna odluka. Pa i tebi to savet. Dobro, a Adrijana, šta vi kažete? Eto, ponovo da zadrži sumu koju je osvojio sada. A Miodrag, mlad momak, student, hrabar? Ja smatram da Milan treba da osvetla obraz ekipi i da uzme veću sumu. Hvala, Miodraže. Milane, na kraju vi odlučujete šta vi mislite. Ja ću 50.000 uzeti. Sigurno? Sigurno. Završeno pregovaranje. 50.000 dinara ostaje na stolu. Dobro, onda potra može da počne. Dobro, nemamo baš dramu time što naši takmičari nekako se baš ne odlučuju na gornje svote. Dobro, imaju ove srednje, osvojene iz prve igre, pa neka brane. Evo, to će uraditi i Milan. I pitanja za njega i za tragača kreću sada. Jovica Jež je junak iz dela Branislava Nušića, Branka Ćopića ili Brane Crnčevića. Ovo vam niste mogli da se setite tačno tog lika? Nisam siguran, davno je bilo. Ajte da vidim. B ili V. Dobro, dobro, evo sad ćemo proveriti odmah. Ipak je B. B. Tragač odgovorio... Pod B. Znamo, jel? Pa, od ovih ponuđenih sigurno to. Idemo na sljedeće pitanje. Koji skijaš je osvojio jedinu medalju za Jugoslaviju na zimskim olimpijskim igrama u Sarajevu? Bojan Križaj, Jure Franko, Rok Petrović. Evo vam već poznato, jel? To je apsolutno tačno. U redu, slažemo se, da vidimo i da proverimo. Jeste Jure Franko. Hajde da vidimo odgovor tragača. I on zna. Dobro. Četiri stepenice, četiri koraka, četiri tačna odgovora. Trebaju nam još. Pitanje je... Koji hemijski element je, pored gvožđa, obavezni sastojak čelika? Ugljenik, vodonik ili hlor? Ovoga puta ste znali, sigurno? I to je apsolutno tačno. E, pa dobro. Onda samo kratka provera. Vrlo dobro, Milane. Tragač. Ops. Pa, ops. Eto. Nisam baš 1-1. To. Pa izgleda 1-1. Dobro, povećali smo prednost u odnosu na tragača. Evo nas, tu smo, tri koraka još. Fotografija kog muzičara se nalazila na naslovnoj strani prvog broja rock časopisa Rolling Stone iz 1967. godine? Johna Lennona, Micka Jaggera ili Jima Morrisona?
Jima Morrisona. Ja sam čitao Mika Jaggera, ali može i Mick Jagger. Ovo ne znam, na sreću. Na sreću. Da vidimo. Ipak John Lennona. Odgovor tragača je, ovo nije propustio da memoriše, nije. Pa, ne, ima objašnjenje, Jim Morrison je tad tek počinio, tek izdao prvi album, nije bio tolika zvezda koliko ova druga dvojica, a nekako mi je bilo previše da, da časopis Rolling Stone ima Rolling Stonesa na naslovnoj strani, da, pa da, baš bi bilo logičnije, previše. Da, logičnije bi bio bude Beatles. Dobro, u vašem međusobnom duelu vodi sad on 2-1, ali tako možda kažemo? Pa, dobro, da. Ajde, recimo, u neku ruku. Idemo na pitanje. Šta igraju likovi na seriji slika Paula Cézanna? Valcer, polo ili karte? Vi znate šta je polo? Da. Ono kad konjima... Konje, na konjima se... Jeste. To se uglavnom igra tamo na onom drugom kontinentu, Australija. Da, ali ovde nisam bio siguran između B i V. Da vidimo. Oni igraju karte. E pa dobro. Odgovor tragače... Karte. Cézanne je često sliko kafane i tako zadimljene prostorije. Mislim, to je najlogičnije da se, ono, da. Ne baš prostorija za valcera, kamoli ne tačno, ovaj, polja na kojima se igra polo. Tačno. Došlo je malo do neizvesnosti, moramo tako da kažemo, zato što tragač baš prišao blizu. Idemo dalje. Pitanje. Jom Kipur predstavlja dan zahvalnosti, pobede ili pomirenja. Koliko ste ovde sigurni u ovaj odgovor? Opet 50% između B i V. Valjda nisam opet pogrešio. Ne bih voleo da je tako. Evo da proverimo odmah. Odlično. E, odgovor tragača je... Pomirenja. Dobro, dva koraka još. Pitanje sledeće je... Koja postsovjetska država ima crveno, plavu, naranđastu horizontalnu trobojku? Litvanija, Jermenija ili Moldavija? Jeste li se prisetili te zastave? Litvanija nije sigurno, između Jermenije i Moldavije. 50-50. 50 opet. Valjda smo pogodili. Da vidimo? Ne znam. Jesmo. Jako dobro. Tragač se ovde snašao. Jeste. E, dobro. Idemo na još jedno pitanje, po svojoj prilici i poslednje, ne mora da znači. Pitanje je... Jackie Joyner Kersey je osvajala olimpijska i svetska zlata u skoku u dalj i... troskoku na 100 metara ili u sedmoboju. Pa siguran sam da se nje sećate. Mislim da je 100 metara. Sedmoboj. Eto, promaklo nam je. Da vidimo koliko se dobro snalaži u atletici. Znamo za fudbal, znamo za curling, da to on prati, ali za atletiku još ne znamo. Setio se. Ja baš ne volim situaciju u kojoj, evo, kao sad, stigne nas tragač na poslednje polje. Dešava se. Dobro, žao mi je, mogli smo i da igramo finalnu potvrdu. Mada, eto, igrali smo koliko smo drugi put. Drugi put, slobodno dođite. Slobodno Vaš, dođite. Prijatelj. Dobro, Milan odlazi, dolazi nam takmičarka, to je Andrijana. Andrijana Smiljković dolazi nam iz Obrenovca i profesor je engleskog jezika. Dakle. Radite u školi? Radim u osnovnoj školi u Bariču. Dobro, šta radite još? Imate... Imam sina, tako da slobodno vreme provodim sa njim. I imam malu bebu, u stvari. Dobro. Tako da, i kad imam slobodno vreme, idem na jogu i to je to. Opa, to je lepo. Da. Ja se godinama kanim da krenem na tu jogu, znate? Joga je odlična. Jeste, ali se bojim da sam poprilično gabaritan za te veštine.
Pa nije. Mislite da bi mogao da zauzmem poziv određenja, da zadržim i tako? Mogli biste sigurno. E pa hvala. Ja mislim da vi možete bez problema da sakupite određeni broj tačnih odgovora i da možemo posle da to odbranimo, pa da igramo prvu igru. Andrijana, slobodno, rasterećeno. Vreme za našu takmičarku Andrijanu, neka krene sada. Na kom kontinentu se nalazi planinski venac Himalaj? Evropa. Azija. Kako se zove neželjena elektronska pošta? Junk mail. Spam. Koja je životinja crtani junak Brzi Gonzales? Miš. Tačno. Kako se zvao lik iz grčke mitologije, sin Odiseja i Penelope, a čije ime znači onaj koji je daleko od bitke? Dalje. Telemah. Preko koje reke prelazi Pančevački most? Dunav. Tačno. Književni junak, otac braće Karamazovih i autor ovog dela imaju isto ime. Ko je? Tolstoj. Ne, ne. Fjodor. Koji je četvorosnovni akronim regulative Evropske unije o zaštiti podataka, koja je stupila na snagu 2018. godine? Ne znam dalje. GDPR. Koje je boje zastave koja signalizira predaju ili poziv na pregovor? Bela. Tačno. Koja ostrava je Kolumbo nazvao po Svetoj Ursuli 11.000 devica? Dalje ne. Devičanska ostrava. A vi ste se nešto uplašili? Trebno strašno. Pa ne je valjda mene. Pitanja ste se uplašili. Strah od javnog nastupa, pred kamerom u stvari ovako, ne, ali pred kamerom. Siguran sam da ste ove sve stvari znali, ali... Pa ovo je katastrofa, otprilike. Nemojte uopšte da tako razmišljate, zato što niste jedini. Svi ovde su, tako reći, pred kolapsom. Ali ja pokušam to da malo smirim i tako. Dobro, prošli smo solidno, 30.000 dinara, tri tačna odgovora. Vidjet ćemo šta će reći tragač, šta će nam ponuditi. Idemo na drugu igru. Dobar večer, Dijana. Dobar večer. Izgleda da si malo trema. Jeste. A dobro, opustite se. Priznala je, priznala je. Sad ćemo da se opustimo, sad ćete vidjeti. Sad ćemo. Da, mogli ste staviti jogu pre toga da uradite. Trebala sam meditaciju nekada. To nešto. Evo i oca i ja se kanimo da krenemo na tu jogu, ali nikako. Ja se bojim da ću da se ušinem. Da. Ili će da mi koleno popusti, nešto će se desiti, vidjet ćemo. Dakle, 30.000 dinara, evo, ovde će se pojaviti, pa ako pomerimo ovu svotu korak niže i za jednu stepenicu, može i ima običaj da bude vrlo široke ruke i za donju svotu. Da, sad ću biti ekstremno široke ruke, zato što mislim da stvarno više znate nego što ste prikazali, pa ću vam pružiti šansu da prođete bez obzira na to, 29.000. Oj, oj, oj. Hvala. Ovo je lepo. Pomeranje jedno polje bliže tragaču, onda on kaže koliko. Milion. Milion? Ajoj. Ja sam mislio da smo rešili stvar ovo 29, ali šta sada? Pa mora malo da se dvoje ne može sad. Sad milion. Aleksandre, pomagajte. Ili više ili niža suma, nikako srednje. A od Miodraga očekujemo ništa drugo na moj milion. Ako prihvati veću sumu, ući će u legendu. Tako ne preporučujem da prihvati srednju, ovakvu džentlmansku ponudu mislim da ne bi trebalo da odbiješ. Odlično. Dobro. Andrijana, evo vama prilike. Pa niže. Je li težak zadatak ovdje? Niže, da. Dobro, eto, 29.000 hoćemo, prihvatamo, a sklanjamo nepotrebno. E, potreba onda može da počne. Ja se nadam da ćemo imati više sreće sa pitanjima i da ste vi završili sa tremom. Ne. Idemo na pitanja. U šta je John Lennon promenio svoje srednje ime Winston? 1969. godine. Ovo, ono ili to? Hoćete li nam nešto reći o sebi? Dobro, znam, jasno mi je, ali nemam pojma, iskreno, nisam. Pa dobro, ono ima... Mada sad možda više ima smisla po dve. Po dve, po to? Da. Možda, a možda. John Lennon to. John Ono Lennon. Ili John Ovo Lennon. Idemo na odgovor koji je... Šta kažete, niste dobro odgovorili? Nisam, verovatno. Yes, sam mislim. Pa znate, njegova supruga je Yoko Ono. Jao, da. Još uvek ste nimeni po tremu. Pa nisam povezala, prosto. Idemo na odgovor tragača. Nisam povezala. Da, ne. Dobro.
jako zabavno ova druga dva odgovora, tako da ono, nema šta. Dobro ste odgovorili, jako niste povezali dobro. Idemo na sljedeće pitanje. Stih Alekse Šantića, pučina plava spava, prohladni pada mrak. Primjer je epifora, personifikacije ili adinatona. E, tu smo već na vašem terenu. Jest. Evo, konačno smo se oslobodili, znamo. Da vidimo, tačan odgovor je. Jeste personifikacija. Dva koraka do izlaza, odgovor tragača. Jeste. Andrijana, samo napred, tu smo, još malo. Sljedeće pitanje. Za ulogu u kom filmu je Marilyn Monroe dobila nagradu Zlatni globus za najbolju glavnu glumicu? Neki to vole vruće, autobuska stanica, reka bez povratka. Hoćemo li obrazlagati ovo ili hoćete odmah da idemo da proverimo da li? Odmah, jel? Tačan odgovor je... Eto, neki to vole vruće i to smo znali. Odgovor tragača je... Neki to vole vruće. Evo nas na samom kraju još jedno pitanje. Pa da završimo. Možemo li? Možemo. Pitanje je... Koje svoje delo je Gustav Flaubert napisao inspirisan novinskim člankom o samoubistvu mlade žene? Sentimentalno vaspitanje. Gospođa Bovary ili Salambo? Meni deluje da vi ovo znate. Pa da, mislim da bi trebalo da jeste tačno sad. Tačan odgovor je... Eto ga. Jana. Mogli ste milion da uzmete da uđete u legendu. Dobro, dobro, nećemo da preterujemo. Vidite koliko ste me ostavili. Dobro. Lagano ste mogli milion. Neka, dobro i ovako. Moglo je mnogo, mnogo bolje. Ja, dobro, 109.000 u zajedničkoj kasi. Andrijana, idite, odmorite malo, pripremite se. Sada još Miodrag. Konačno, Miodrag Brzaković, student tehnologije. Tako je. Konkretno, šta je to? Koji? Konkretno, to je Tehnološko-metaločki fakultet, a smer koji ja studiram je biohemija, odnosno biohemijsko inženjerstvo i biotehnologija, tako se zove. Šta ćete raditi jednoga dana? Pa ja se nadam, ako budem imao dovoljno sreće, hrabrosti i uspeha, da otvorim neki privatan biznis gdje bi se bavio proizvodnjom energije iz nekih zelenih izvora, iz nekih malo lepših, dugotrajnijih i pouzdanijih izvora. Kao na primjer? Kao na primjer iz sunca, iz vetra. Taj stav mi se sviđa koji imate. Dobro, imate li neko iskustva sa kvizom? Ne, ovo mi je prvi put i zbog toga sam baš i došao da steknem neka nova iskustva i da pobedim stav. Dobro ste došli. Hvala. Evo, Miodrag igra prvu igru i njegovo vreme neka krene sada. Koliko atoma kiseonika sadrži molekulu vode? Jedan. Tačno. Koji poznati lovac na naciste je osnovao Jevrejski dokumentacioni centar u Beču? Dalje. Vizental. Kako se prezivao Karađorđe? Petrović. Tačno. Zastavu koje države nosi sloboda na slici Sloboda vodi narod? Francusko. Tačno. Koji sport je u centru pažnje radnje našeg filma 1 na 1? Košarka, basket. Tačno. Kako se zove grana astronomije koja proučava fizičke pojave na nebeskim tijelima? Astrofizika. Tačno. Ko je prvi čovjek koji u neprekidnom letu od Francuske do Tunisa preletao Sredozemno more? Right. Roland Garros. Kako se zvalo ovca, prvi uspješno klonirani sisar? Kako ste rekli? Noli. Tačno. Kakav je zločin počinio Jozef K. u romanu Proces koji je doveo do pokretanja sudskog postupka? Ubistvo. Nikakav. U kom sportu se proslavio Rafael Nadal? Tenis. Tačno. Rusko ostrovo Sahalin se nalazi severno od koje države? Koreje. Japana. Koje doba dana je glavni motiv muzičke kompozicije? Dakle, Miodrag... Nećemo reći da se proslavio, da je uzeo sada 100.000 dinara, proslavio bi se. Ali 70.000 dinara je lepo i uspješno završio prvu igru. Ali idemo sada prvo da vidimo kako ćemo se spasiti, izbeći našeg tragača. Idemo, Miodraže. Dobar večer, Miodraže. Dobar večer, Milorade. Dobro, 70.000 u redu je. Prosek. Ma, bit će tako. Dobro. Mladi, perspektivni ljudi u našem kvizu. To čekamo. Dobro, i hrabrost, već smo vidjeli da imate, bar kad ste savjetovali svoje iz tima. Jesmo rekli 70, jesmo? Jesmo.
Ajde vidimo šta dobijemo ako se pomerimo jedan korak dalje od tragača. Sedam. Sedam. A da vidimo koliko dobijemo ako se približimo jedan korak tragaču. A šta mi misli? 350. 700. 700.000. Dobro, nećemo odmah reći šta mislimo o tome, jel tako? Nego ćemo prvo da idemo u konsultacije. Aleksandre, dajte konkretno šta vi mislite, šta treba da radi Miodrag sada? Racionalno je uzeti srednju sumu, ali ja se bojim da me Miodrag neće poslušati. Andrijana, vi šta kažete? Kako vi cenite? Ja njega savjetujem kao i svima da uzme srednju sumu, ali što kaže, Aleksandar verovatno neće poslušati. Mi odraže, oni misle da ne idete na ovu gornju, oni vas preklinju da ne idete, tako otprilike. A vi šta kažete? A ja sam došao ovdje da pobjedim strah od nastupa, došao sam da se igram i smatram da od ovakvog tragača nije samota izgubiti sa nižom sumom, a kamoli sa višom, tako da ja nemam čega da se bojim šta bude biće. Što će reći? To će reći više sumu. To. Pa šta da vam kažem, ja bih voleo da je tim kompletan i da čujemo jedan gromoglasan aplauz. Evo ja ću sam da vam poradim. Evo i tragač i da čestitam naravno za ovo, za ovaj hrabri iskorak, jedan korak prema tragaču, namerno idemo. Dobro, Miodraže, krećemo još malo da radimo, potre može da počne. Dobro. Kako bilo, treba će vam znanja, sreće. Tako je. Tremu smo, pretpostavljam, već smanjili. Pazite, ja sam uz vas. E sad, da vidimo kakve smo sreće stvarno sa pitanjima. Neka krene prvo. Kako se zove rođeni brat Mihajla Schumachera, koji je također bio vozač Formule 1? Ralf, Olaf ili Adolf? E pa... Ne bih ništa komentarisali, odmah da proverimo da li je ovo tačno. Jeste, i evo, pomerili smo već ovu svotu za jedan korak dalje od tragača, a on kaže... Zamislite da nije ovo znao. To bi bilo sramota. Pa menjali bi ga, odmah bi tražili drugog tragača. Evo. E, pet koraka do kraja. Sljedeće pitanje glasi, dakle... Koji element sledi vodonik kao drugi u periodnom sistemu? Litijum, helijum, ugljenik. Miodraže, delujete relaksirajuće. U svojoj oblasti se snalazim jako dobro. Dajte da vidimo, tačan odgovor je. Obično, helijum. Tragač, pazite, sve oblasti su njegove. To sam znao. Helijum. Ova baš nije, ali... Ali i tačno odgovara. Četiri koraka do izlaza. Sljedeće pitanje je... Koji nordijski bog je superheroj iz naslova filma čiji je podnaslov Ragnarok? Odin, Thor ili Loki? Jel beše jedan od bogova norveških, jeste Loki? Ja mislim da jeste. A i Thor? Thor je glavni, pa sam... Njega isključio kao suviše očigledan odgovor, ali slab sam sa mitologijom uopšte. Tako da nije mi žao ako ne znam da ovo pitanje odgovor. Dobri ste. Odgovor je tačan koji? Ipak Thor. Da vidimo je li se snašao i kako se snašao tragač ovdje sada. Thor. Sva tri su nordijski bogovi, ali... Film se zove Thor Ragnarok, mislim. Thor Ragnarok. Mislim, da, podnaslo je Ragnarok. Idemo na sljedeće pitanje. Izumrla životinska vrsta, Dinoterium, bila je nalik kojoj današnjoj životinji? Slonu, krokodilu ili komodo zmaju? Imate li šta da dodate na sve ovo? Pa po nekom nazivu bih rekao da je to neki reptil. Da li je krokodil, da li je komodo zmaj? Da vidimo, tačan odgovor je... Slonu. Dobro, ja sad ne znam kako da... Nemamo kud, moramo provjeriti njegov odgovor. Da vidimo šta je odgovorio tragač. Krokodilu. Pa i meni je ličilo na nekog reptila. Pa nekako mi je prosto... Tako da... Dobro, i on je čovek. Srećom.
E, idemo na sljedeće pitanje. Šta je Baba Milka, jedna od turističkih atrakcija grada Niša? Poslastičarnica, lokomotiva ili plaža? Lokomotiva. Je vam poznato? Jeste bili u Nišu? Jeste primetili? Ja sam iz tog kraja, sam, ali iskreno vam kažem, za poslastičarnicu nisam čuo nikada. Da. Da? Plaža. Plažu na Nišavi baš. Nišavi nešto nisu plaže. Ona je sad još... ne znam, da. Sumnjam, ali... Da pogledamo. Ja sam odahnuo. Odgovor tragača. Kako smo znali ovo? Pa, isto logično, u Nišu nisu baš toliko popularne poslastičarnice, više ove ćevabđenice i slično. Ovaj, a isto plaža mi nešto nije bilo logično. A ovo mi je logično zato što je prva pruga išla zapravo Beograd-Niš, koja kad je za vreme kralja Milana otvorena. Da. Tako da mi je to nekako logično. Dobro. E, idemo dalje, tri tačna odgovora. Sa kojom američkom saveznom državom ime deli brod na kojem je potpisana kapitulacija Japana u Drugom svjetskom ratu? Alabama, Virginia ili Missouri? Odlučili ste se za Missouri? Koliko me sećanje služi, pokušao sam da spojim imenicu brod sa nekim od ove dve, tri države, pa mi se čini da je Missouri. Dobro, ajmo da vidimo. Bravo, bravo mi je, draže. Da vidimo, tragač, kako je on došao do odgovora? Do tačnog odgovora? Isto tako. Isto tako. Bukvalno isto tako. Dobro, napredujemo. Dva tačna odgovora, još idemo dalje. Po čemu je Meda Pennington dobio ime? Po marmeladi, po porodičnoj lozi, po voznoj stanici. Jel... marmelada u pitanju ili vozna stanica? Što ne znam, meni suviše mi jednostavno bude marmelada, porodična loza nema neke logike, pa neka bude vozna stanica, recimo neka u Londonu. Da pogledamo? Ako je tako. Ne drže šta vam kažem, nego bravo, eto, najkraće. Odgovor tragača je... vozna stanica. Pa ima poznata vozna stanica Pennington baš u Londonu. Pa zvučao mi anglosaksonski, eto, pa neka bude. Eto, stigo smo mi do kapije. Još samo da se ona otvori. Otvorit će se ako budemo znali tačno da odgovorimo na sljedeće pitanje. Biti ili ne biti. I odraže sad sve od sebe. Iz koje države je poreklom narodna igra oberek? Mongolije, Pakistana, Poljske. I ovdje gledate po sluhu šta bi moglo da se složi sa tim jezikom. Tako je, reč ima suviše samoglasnika da bi bilo azijsko nešto. Oberek. Ja sam pomislio da je mađarsko, ali eto, neka bude neka katolička zemlja u Srednjoj Evropi, recimo. Po nekoj mojoj logici. Čini mi se da bi moglo da se nešto zove tako i u Pakistanu. Ja kažem, nisam siguran. Ne znam odgovor zaista. Šta bude? Pa naravno. Ajmo hrabro da odgledamo i vidimo koji je tačan odgovor. Svaka čast. Znate šta? Pa ja moram da... ovako da... Svaka čast. Hvala. E, ovo je takmičar. E, mlad, en sve, snalazi se. Probali smo, pa smo uspeli. Bravo. 809.000 u zajedničkoj kasi. Dakle, ovo je tim. Verovatno i pobednički. Ništa se još ne zna. Čekamo finalnu poteru. I evo, stigli smo do finalne potere. Da vam kažem, ja imam tremu prvi put. Gledam ovu svotu od 809.000, ne sjećam se da je nekad bila u našem kvizu. Pa opet gledam naše takmičare, dali su popriličan doprinos i Aleksandar i Andrijana i na kraju i Miodrag svakako. Njih je troje u finalnoj poteri, dakle imaće tri koraka ispred kao prednost. Idemo da radimo,
vreme za naše takmičare, onda neka krene odmah sada. Iz koje zemlje su bili reditelji Masaki Kobayashi i Kenji Mizoguchi? Japan. Tačno. Ko je najbolji strelac u istoriji fudbalske reprezentacije Portugalije? Cristiano Ronaldo. Tačno. Koji čuveni muzičar, gitarista, ima nadimak spora ruka? John Lennon. Eric Clapton. Ko je izmislio dinamit? Nobel. Tačno. Kojoj animiranoj porodici je kućni ljubimac dinosaurus Dino? Dalje. Kremenko porodica. Kako se zove najviši vrh Bosne i Hercegovine? Dalje. Maglić. Ko je zamenio Sergija Trifunovića u ulozi Crnoguje? Nijan Jezdić. Tačno. Koju titulu je imao Stefan Lazarević pre proglašenja za despota? Dalje. Kneza. U kom veku je osnovana Metropolitan opera u Njujorku? 19. Tačno. Kako se u Novom Zavetu nazivaju knjige apostola Mateja, Marka, Luke i Jovana? Aleksandar. Evanđelje. Tačno. Koju titulu ima najviši rukovodilac Narodne banke Srbije? Guverner. Tačno. Koji grad u Makedonije u svom nazivu imao pridev Titov? Aleksandar. Veles. Tačno. Kako se u originalu zove romska pesma koja je prepevana kao Đurđevdan? Miodre. Egdevezi. Tačno. U kom gradu su zajedno pevali Freddie Mercury i Montserrat Caballé? Aleksandar. Valencija. Barcelona. Načelo kog zakona glasi: ako išta može poći naopako, poći će... Sigurno. Marfijev zakon. Kako se zvao kompozitor Haydn? Aleksandar. Jozef. Tačno. Koji naziv povezuje čokoladnu poslasticu i balet Ludviga Minkusa? Zahir. Bajadera. Kako se naziva položaj boksera koji je oboren na pod, ali je ustao pre isteka 10 sekundi? Dalje. Knockdown. Iz kog jezika potiče reč ikona? Grčki. Tačno. Kako se naziva postupak za opoziv? Ajde da konstatujemo zajednički 14 koraka ispred. Šta kažete? Dok smo se pogledali, dok jeste video smo shvatili ko šta zna, ko šta ne zna, ali dobro. Tako je zamišljena ova posljednja igra, da se stvori mala napetost kod takmičara i to je otežavajući faktor za vas. Ima i otežavajućeg faktora za naših tragača u svakom slučaju. Ali vidjet ćemo. 14 koraka ispred. To je zadatak za našeg tragača. Da ga uvedemo u igru. Dobro večer. Ovo će zavisiti od vas najviše. 14 pitanja. Može da se stigne, ne mora. Ako me budete dovoljno puta vratili, neću vas stići. Ako ne budete, stići ću vas. Sve je na kraju na vama. Eto, to je poruka. Tragač, pretpostavljam, spreman. Takmičari čekaju šansu. Vreme, neka krene sada. Stratocaster je model gitare kog proizvođača? Fender, imam jedan kući. Tačno. Koji argentinski teniser je osvojio US Open 2009. Pa, Del Potro, verovatno. Tačno. Kako se zove tvrđava u kojoj se čuva najveći deo zlatnih rezervi Sjedinjenih Država? Fort Knox. Tačno. Kako se na slovo D naziva trodimenzionalni model nekog stvarnog prizora ili lokaliteta koji najčešće možemo vidjeti u muzejima? Dalje. Vreme stop. Ponovit ću pitanje: kako se na slovo D naziva trodimenzionalni model nekog stvarnog prizora ili lokaliteta koji najčešće možemo vidjeti u muzejima? Nemate ideju? Ja sam ne. Ja sam dajte. Dobro, bilo je napeto, ali nismo došli do odgovora. A tačno odgovor je diorama. Oh, nikad čuli. Nikad čuli, dobro. Ništa za to. 1 minut 34 sekunde za našeg tragača. Njegovo vreme nastavljamo sada. Za koju fudbalsku reprezentaciju je igrao Jordan Lečkov? Za Bugarsku. Tačno. Koji čuveni kompleks mineralnih izvora u Turskoj se u prevodu zove pamučna tvrđava? Pamukkale. Tačno. Bio. Koja životinja je oličavala egipatsko božanstvo Apisa? Bik. Tačno. Koja grčka reč označava stvaranje plesa i njegovo postavljanje na scenu? Dalje. Vreme stop. Dakle, grčka reč označava stvaranje plesa i njegovo postavljanje na scenu. Ko sme da preduzme odgovornost? Koreografija. Vrlo dobro, Aleksandre. Nemam šta drugo. Bravo, dobro. Korak unazad za našeg tragača. Eto, jednom smo ga vratili. 1 minut 12 sekundi. Nastavljamo njegovo vreme sada. Koje dve južnoameričke države su učestvovale u ratu za Čako? Dalje. Vreme stop. Dve južnoameričke države učestvovale su u ratu za Čako. Koje?
Brazil i Argentina. A, pa nije. Bolivija i Paraguaj. E, idemo dalje. Vreme za tragača nastavljamo sad. U kom mesecu je u Rusiji došlo do pobune dekabrista? U decembru. Tačno. Koji američki kompozitor i pijanista se često naziva i kraljem ragtime-a? Scott Joplin. Tačno. Na kom moru leži glavni grad Sicilije, Palermo? Na Sargaskom. Vreme, stop. Na kom moru leži glavni grad Sicilije, Palermo? Ja bih to rekao. Ja bih rekao to. Na Tirenskom moru. Tačno. Tačno. Tim, evo, uspeo da vrati tragača još jednom. 50 sekundi za njega. Njegovo vreme nastavljamo dalje. Kroz koju državu, osim Makedonije, protiče reka Vardar? Kroz Grčku. Tačno. Koliko je kaplara činilo jedinicu nedoškolovanih... 1300. Tačno. Koje geometrijsko telo od stakla i metala je arhitekta IMP sagradio u glavnom dvorištu Luvra? Piramidu. Tačno. Ono što je Führer bio u Nemačkoj, a Duce u Italiji, kondukator je bio u... U Starom Rimu. Vreme, stop. Ono što je Führer bio u Nemačkoj, Duce u Italiji, kondukator je bio u kojoj zemlji? U Portugaliji. Nije. Bio je u Rumuniji. Dobro. Vreme za našeg tragača da nastavimo sada. U kojoj azijskoj prestonici se nalazi zabranjeni grad? U Pekingu. Tačno. Koji roman Jamesa Joyce-a je bilo zabranjeno štampati i unositi u nekoliko država? U Ulix. Tačno. Kako se zove zajednički album Idola, električnog orgazma i Šarlova roba? Tačno. Kojoj državi Sjedinjeničkih država pripada Long Island? A New Yorku. Tačno. Koja engleska kovanica označava britanski izlazak iz... Čekajte, jel smo mi dobili, odnosno jeste vi dobili, ali on nije stigao. Sad će prati hrabri. Čekajte, hoćete li malo da se veselite ili ja da pripomogu? Bravo, Aleksandre. Hvala. Bravo, Andrijana. Bravo. Pa vi ste genijalni. Ja ovoga puta nisam mogao da čekam da vam sa one strane kažem da ste bili sjajni, da ste bili genijalni, da je ovaj momak prosto budućnost ove zemlje i želeo bi, ne znam da postoji zakon takav da se ovakvima zabrani da odu iz zemlje, da ostanu, moraju da ostanu. Mislim, definitivno da odu, da ostanu. Ja mislim da je ovo snažna motivacija. Ja. Ništa loši niste bili jedni raz dvoje, dali ste svoj doprinos i mislim da je ovo jedna od lepših emisija koju ja vodim za ovolike godine, zahvaljujući vama. Tragač se trudio, eno ga gore, ja da vidim iz ove pozicije, ne izgleda baš tako umiljato iz ove vaše pozicije. Nije. Ali je ovaj na visini zadatka svaki put. I njemu čestitamo jedan aplauz. Ljubazan danas. I ljubazan. I veliko odušan. Široke ruke. Završavamo kviz Pottera ovoga puta. Videli ste kakav je epilog, ovo ćemo stvarno pamtiti. Takmičarima svaka čast, a evo i jedan poziv, doćite ponovo pa da se igramo dalje. Do sledeće prilike, pozdrav svima. Hvala.